prljav ovako u parku. Dok sam šetao i brao smolu sa četinara, pronašao sam jednu pečurku. Da, da, evo je, krije se u travi zelenoj. Opa. Čoveče, pogledajte, april, mesec, da, da, i pronašli smo pečurku, koja liči na, čik pogodite, đubrevaču. Da, da, evo sad da vam snimim to bolje, đurđevača, super, ekstra, evo, još jedno, đurđevaču, kako znamo da đurđevača, miriše na brašno. Drugo, ima jako guste listiće, pogledajte lamele, mnogo guste. A drška joj je sva ovako, ove okiraste boje, smeđe kakve su. Dakle, šešir je isti, drška je puna, tvrda, isto i šešir, već su stili da je gricnu. Znači, tako znamo otprilike da je to đurđevača i miriše na brašno. Evo dodatak za ljubitelje gljiva i za one koji ne znaju. Dakle, susreli smo se sa đurđevačom. Vrlo upadljivo, još jednom da ponovimo, dakle, gusti listići koji mogu da budu pričvršćeni ovde ovako sa dršku ili malo silazni da budu. Drška je kratka, obično, valjkastog oblika i sužena dole pri dnu. Šešir ispupčen sa podvijenim rubom, a može bude okrasto žut, krste boje, drška beličasta, znači lamele isto možda budu beličasti ili možda budu okrasto žućkaste. Gore šešir, dakle, je polulopstast obično, ali kasnije se ispupči. Možete je naći u četinarskim šumama, ja sam je našao u četinarskoj šumi, ali u travi, što je logično, da. Šta dalje, može da se pomeša sa, recimo, crvenkastom cepačom i Nocibe eurobesens, ko ne zna. E sad, može da se nađe u lišćarskim šumama, ali uglavnom pored rubova šuma i na livadama od aprila do juna. Znači, to je ta pečurka, ako sad želite da tražite, to je to. Šešir je od 5 do 10 cm, možda bude i bele boje. Dalje, šta smo rekli, ništa, tvrdo meso i miriše na brašno, to je to. Pa sad, ko umije da nađe, umije, ko ne umije, šta da mu radimo. Ako ih rasti u grupama ili pojedinačno, tako da možete, dobra je, gljiva, kvalitetna, jestiva i onako puna, zahvalna, znači, za jelo. To je to.